Za 2021. godinu po kalendaru imunizacije najpre se deca vakcinišu u porodilištu, tu je obuhvat iznad 95%, 96,5%. Onda počinju sa navršena dva meseca da primaju pentaksim. U prvoj godini života mi imamo izuzetno dobar obuhvat, skoro 99% na nivou okruga. Ujedno sa pentaksimom daje se i pneumokokna vakcina, roditelji je bolje znaju kao Simflorix do prošle godine. Sada smo dobili Prevenar, ali to je ta pneumokokna, ona je oko 83%. Što se tiče vakcine u drugoj godini, vakcinacije, revakcinacije u drugoj godini života, 86%. Eto, to je nešto što nije trebalo da se desi. Ja mislim da je moglo da se daje. Pa mislim da je ipak epidemija korone. Imali smo u 2021. i prolećni talas, i jesenji talas, i prosto je to sigurno rezultiralo. S tim što deca u prošloj godini, pred polazak u školu, su čak skoro 100% primila vakcinu protiv difterije, ono što po nacionalnom kalendaru trebalo da prime, ali ta vakcinacija se radila u periodu kad je bilo mirno, odnosno kad nije bilo COVID-a, u mesecima, u maju, junu, aprilu. Već sam komentarisala MMR vakcinaciju koja se daje sa navršena dva meseca, tu je 87% obuhvat i pred polazak u školu 82% populacije, dece obuhvat. Tako da mi očekujemo da u narednim danima do kraja meseca maja imat ćemo rezultate koliko je dece propuštenih prilika vakcinisano i moramo malo da intenziviramo te aktivnosti. I to je jedan od uslova da se dete upiše u školu i u vrtić? Pa jeste, od uvek je bilo po zakonu da deca moraju pri upisu u školu da su uredno vakcinisana. I jedino deca koja imaju trajne kontraindikacije ne mogu da prime određenu vakcinu, treba da imaju potvrdu od stručnog tima za trajne kontraindikacije na osnovu kojih mogu da idu u školu, a da ne prime tu određenu vakcinu.